čuješ, kažem nešto. Ne mogu. A šta ti je budala? Evo, tu smo, jebote. Ne, nismo tu. Nismo tu, brate. E, više, ne. Nećeš da te zagrnem? Ne mogu tako da me ljubiš, brate. Demper, demper. Ajde, Zagre. Zagrli me, ajde. Ne, grliš mi preko kuna. Pa ne grlim, evo, ide te grlim, ajde. Preko kuna. Evo. Pa ja ne znam kako da grlim. Evo. Zagrli me, ajde, bit će sve u redu. Neće, biće neće. Ja znam da neće. Ja osjećam to. Vidi budalo. Ajde se kada izaće budi. Neću se kladim, znam da neće, brate, znam te. Znam, razumeš? I znam. Bolje da se iskuliramo malo. Neću da će. Ne, iskuliramo, bit ćemo, provodit ćemo vreme zajedno. Provodit ćemo vreme zajedno, ali nema poljubaca. Razumeš? A ko ti to traži? Pa eto onda, ali što neće sad ni da se družiš sa mnom? Vidi ti njega. Nemoj da me smiruješ kao da sam ja neka luna nasta. Pa nije, ali si rekao da ćemo da se družimo. Ti ne, nego ti mene kao da sam ja neka luna nasta. Viš kao što mi radiš, brate, ti mene povrećaš bez puta više. Boli me kurač što si jebala zim, boli me kurač što je ušao ovdje. Može ući Sveti Petar, može tata da mi dođe. Vidjet ću kad budem, šta ćeš da kažeš za crnim stolom? To mi je bitno, da li ćeš ga napušiti. Kad bude pitanje za njega, reći ću. A ja ono, ako ti nešto kaže, ja ustajem i dam. E, vidiš šta mi radiš. E, vidiš šta mi radiš. Prekini, brate, provodiraju te, brate, vide kakav si. Namjerno će to raditi, brate. Za me se danas će ući tvoja ovaj kad skozi bio. Moja? Bilo koja. Moja? Bilo koja. Neće, sigurno moja. A, mogu da uđe kurvešte, evo. Dobro, uđi će i reći će da plasirat će neku priču kao što... Ja bih rekao da, evo, ovu sam jebo. Dobro. Da, evo, jebo sam je, evo. I oni će isto plasirati. I dođem, skinem gaće, evo ti ga. Šta hoćeš? Mrš. Ti mene zanimaš ovdje, niko okay, više. Okej, ali ti znaš moju reakciju da ću ja tebe da razumem. A ja sam znala tvoju reakciju, ti razumevanja nemaš. Nema. I... Pa nemam, bre. Pa ti mene zajebavaš. Evo, sad najbolje ja tebe zajebam. Ti mene, evo, ti mene sprdaš, evo kunem ti se. Ja tebi kažem, problem je, nije, brate, ti moraš da imaš život pre mene. Ja sam ih jebao stotine. Ja sam tebi to priznao ovdje pa, u krevetu. Dobro. 100 riba. Dobro i? 100, znači dok sam futbaler bio. Sad trebam devojka pričam s kim sam se jebao. Ja tebi samo hoću kažem, da nije dolepo što lažeš, što nisi otvorena, što mi ne ispričaš sve. Ne od one večeri kad smo pričali. Pa, koja večer? Jebi ga, on njegovoj što sam ja. Dobro. Kako da ti, brate, ne smem, si ti lud. Ti si meni rekao, brate, ovdje kad bi bio neko koji imao nešto s tobom, ja ne bi bio s tobom. Potencijalno, ako ja znam da ulazi on, kako ja potencijalno ti kažem? Potencijalno možeš da mi kažeš. Ti si meni rekao tu rečenicu pre toga. Ti si mogla to na lep način da ispeglamo sve, da kažeš kako jeste, tako je, tako jebio. Ja, brate, ne možeš da tebi druže da ti zameni, meni je samo ovdje me boli kad me lažeš ovdje. Razumeš? Kad me ovdje lažeš, brate, za ljude. Lažno si me lagala, sinu, čini, ušao si me lagala, slagala. Nisam, kako da odreagujem? Kako, mamu, ti jebem, izađu na pa mora ti kaži, me, slušaj. Kako ti odreagujem kad snimaju pitanje, nas? Dođu pitanje, možda, dođu, bit će možda pitanja, brate, tako i tako, bila sam s njim i to je to. I ti bi, kurvetino, jebem li ti nisam mamu? Nisam ti rekao kurvetino. Rekao si, ti mama, nije bitno. Mama, to je uzrečica. Te, nije bitno, nije bitna činjenica. Nije bitna činjenica. Hoćeš da promeniš prvo ponašanje? Koje? Budeš im u jednom prišao. Kome bre? Jednom se obratila ali on, prišao. On je stavio brate garderober tamo. Ne ja. On je napravio, na mene tamo tražio da bude. Pa, zbog tebe, jel da? Brate, da bi tebi bi napravio scenu. Ja ću on prebijem. Provocira tebe, ne provocira ja ću ga prebijem. Mene. Ja ću mu javno sad kažem. Ja kad budem, neći, kad budem teo, prebit ću te kao mačku ovde. Prebiću znači, ja uzet ću nož i izbušću ga cijelo ja obruč. Prebit ću ja tebe. Ja sam lud, druže. Prebit ću ja tebe, nemoj da mi pretiš. Znači, druže, ja nisam normalna. Ja zbog ljubavi ću da odem u zatvor. Ja isto. Verujem? Ja isto. Ja nisam Bukilić, druže. Ja kad uzmem, ja idem do kraja. Razumeš? A da ja udaram u zid, to ne. Ja ću uzmem konkretno uradim ovdje stvar. Ne lupeta. A ti mene budeš provocirala još jednom s njim, znači verujem. Verujem da me boli, brate, stavit ću mi izolaciju s njim. Pa nek te stavi, brate. Tvoje je da li ćeš da ideš u izolaciju? U izolaciju moraš da ideš. Ne moraš, sve platiš kaznu i ne moraš. Da, stvarno. Tako je. Što si ti pametan. A što ti ne ideš sa mnom u izolaciju? Neću da idem. Ja provodim vrijeme s vama dvoje. I taman ponovite ako imate nešto. Što si vidjeti hlapi? Ne, tamo ćemo da vidimo da li imate nešto.
Ali, brate, ja ne mogu da ne idem u izolaciju. Pa idi u izolaciju, brate. Normalno ćeš da ideš. Idi, on je to i čekao da uđe i da se karate ovdje, razumiješ? Ja se neću karati, nisam. Dobro, izolacija da pokaže jel kakva si ti, devojka. Jel tako? Druže, neću mu se obratim. Brate, stavit ćemo izolaciju namjerno. Pa nek te stave, brate, nek te stave. Nek te stave, vidiš, pokaže samo ko si ti, šta si. I tu je to. Ja ako odbijem izolaciju, bit će se ja nečega bojim. Dobro, onda ideš u izolaciju i pokažeš ko si ti. Prosto jednostavno. Nema tu, brate, puno... Ja kad bi otišao izolaciju, ja bi otišao i s Helenom, bilo me ule me kurac, ne bi progovorio s njim. I mene boli kurac. To je tondar. Čega se božiš, bre? Ti kažeš posao ću... Tebe, tvoje reakcije. Neću, bre. Tvoje reakcije. Neću, brate, ja ću. Ako samo budem video nešto, to je to. Uzmem, čupam vrata i to je to. Razumem? Tvoje, brate. To je to, brate. Veruj ti meni, ja kad volim, ja ću da poginem, ali časno i pošteno. Mene neko ovdje neće mene ovdje prozivati niko. Ja imam 32 godine. Znači, razumiješ, moje nije smeće porodica i prezime da će neko ovdje mene da blati. Ja ću pošteno da ovo odradim ovdje. A šta ćeš i to je to. A napolju ću da odradim ja što. A šta ćeš odradiš? Ja ovdje neću da napravim zbog ove kuće problem. Veruj mi, ako možda napravim to, ne znam, neće, sam lud. Neće, njemo možda, nisi lud. Daj smiri se. Ne znam, da ne znam šta pričam. Ajde, idem. Gde ideš? Idem, pušim cigare, ajde. A viš? Stani budala jebote, ne možemo cijelu noć da budemo ovdje. No stvarno. Vidi jebote, ajde. Stavaš mi ga, nemate ništa pravjetno da čujem. Majke ti. Ej. Ko je? Za menstruaciju? Da. Imam naturelo. Šta ti je običan, druže?